E, da. Tak me zoveju. Ljiljan Kuzumbulek. Kaj je zabavno. Nema zabava u šumi. Pa dobro, ne znam kaj nekome je zabava, kaj nekome drugome je zabava. Kaj općenito je, ono, to je zapravo dobro pitanje. Kaj je zabavno u šumi, kaj općenito je, nema zabava. Žen sam kaj kača. Ne. Pa dobro, mislim da to ne bi spominjao. To sam htio reći, u šumi je lepo zašetati se. Po šumi se šeće, ne? Nikad ne znaš, moja ženska bere kaj po šumi. To je zabavno, nikad ne znaš kaj buš našao. To je dobar kombo. Gljive i kres. E, to je, da. Ko čovjeka, nema morala. To je grdo. To na ti, onda, fakat je. Mislim, fakat ne kužim, ono, koliko se moraš zmučit da ti, ono, kakav moral usred šume. Čekaj malo, samo kakav moral, kome, ne, ovo kaj vele. Pogledaj kakvim djeca samo zgledaju. To je grda zabava. Pa ne smo nići previđu, ne znam, moram paziti. Tu dođu i oni, da. Pušta se sve živo po šumi, da. Kako ne, ima toga. Ja se sjećam jedne godine. Mi smo sad u tom dijelu godine. Znači, tako svake godine. Zato kad to tako je, to je sjajno. Jedan tjedan, drugi tjedan, treći tjedan. I ja rekao, to je to. U šumi to ti već je. Tam ti se već napravilo. Stalno se dela. Međutim, kaj? Sljedeće godine to ti nije. I nije bilo do prošle godine. To se mora sve strefiti. Fino narihtati komad zemlje, kad mi onda staviš malo drveta i tam se neke onda događa, ono to i za godinu dvije viš izlazio. To ti je zapravo prava zabava, mislim da, okej, da. Tam isto ono, da kaj, to ga čekaš dvije godine. I okej, na partijima ne čekaš neke, svi stoji, svi onak čekaju. Kaj čekaj? Sad se butu neke dogodilo aktivnost, ne? Kaj vam bu neko neke donese, ili kaj? Aktivnosti si morate sami napraviti. Nije to sam tako uzimati plodove. Ako ćete zovati, morate otići u šumu. I tam si nabavati plodove. Ima sve. Jer kaj? One kaj zova, taj u šumu ide. To je prava stvar. Jer tam baš je. Točno kak je, tak je. Ja znam kaj ti još je. Ne znam kak bi to u dupčeše rekao.